Pa, ovo je pre svega jedna velika čast i ja bih ovom prilikom hteo da se zahvalim svim članovima žirija koji su mi pružili priliku prvo da budem deo cele ove lepe i jedinstvene priče u našoj državi i da upoznam sve ove divne ljude koji da podelim sa njima veliko iskustvo koje oni imaju iz učionice. Velika mi je čast da je neko prepoznao svaki trenutak koji mi dajemo i emociju koju dajemo našim učenicima, ali na kraju krajeva i ovo je velika odgovornost. Velika odgovornost jer je pokazano da smo mi u stvari ljudi koji trebaju da izvrše neku ozbiljnu i bitnu promenu u obrazovanju Srbije. Pa, značaj ove nagrade je nemerljiv. Pre svega zato što nastavnici u Srbiji nisu navikli da dobijaju pohvali i podršku za svakodnevni rad. Ovo je, da kažem, dobra slika da podrška postoji, možda nekada kada se najmanje nadaju i sigurno vetar u leđa da mogu da nastave da kreiraju okruženje u kojima će svako dete moći da raste, da se razvije i na kraju da procveta. Pa, moj plan za nagradni fond je da pokrenem fond za mlade talente u našem gradu, tako da ću da verovatno u razgovoru sa ljudima koji upravljaju gradom i privatnim preduzećima ponovo pokrenuti nešto se zove Fond za mlade talente iz razvoja obrazovanja grada Smedereva, iz koga bi se naravno stipendirali najbolji učenici.